stihovi na pozorišnoj sceni, poetična scenarija za filmove, citati klasika svetske poezije u drugoj sezoni TV serije Močvara, a u knjizi Deca, pesnička slika, strašna mlada ljubav pala kao grad na jaganjce. Gošća emisije Do detalja, Milena Marković. Šta sam kupovala, pa sam onako bile nevice da se izvirio, rekla šta zna baba, šta je baget. Milena, dobrodošli. Bolje vas našli. Imamo najmanje dva lepa povoda za razgovor. Prvi, televizijska serija Močvara koju upravo gledamo, druga sezona. Ona je nekako znatno svetlija od prve sezone. Da li ste i vi to tražili od direktora fotografije i reditelja ili od čega je to zavisilo? Robiti scenarijo za Močvaru 1 je pisan za letnje vreme, a onda je promenjen da se dešava u novembru i baš se insistiralo na tome, na tom Beogradu u novembru koji svi znamo kako izgleda. I to nam je dosta donelo dobrog u estetici onoga što je nama trebalo za tu atmosferu, neke teskobe, mraka, kroz tu fotografiju, naravno u dogovoru sa direktorom fotografije Miladinom Čolakovićem, Oleg Novković je to napravio koncept da je taj noir nije prisutan samo u likovima, odnosima, strašnim tim zločinama i tim tajnama iz prošlosti, nego da postoji i u naznaci atmosfere, odnosno sam grad, reka, olovne boje, nebo koje tako nisko stoji u to doba, je svemu tome doprinuo. Znači, svi učestvujemo u tome. Onda smo se dogovorili da izađemo iz Beograda. Na tome je insistirao Oleg Novković i svi su se složili. I on je isto hteo da se sledeća sezona odvija u Vojvodini. I onda sam ja pisala. E sad, isto tako smo se dogovorili pre nego što sam ja napisala scenariju, kada sam tek razrađivala, da se dešava leti. I to je onda kompletno drugačija atmosfera, to je priroda, Vojvodina, suncokreti, kukuruzi, divna Tisa u cvetanju. Vetrenjače. Jeste, vetrenjače, lepo, divno mesto Senta u Vojvodini. Insistirali smo i na tome da svi glumci i glumice budu naočiti, pošto nam je to baš služilo sa tom vrstom jedne spoljne estetike da pocrtamo neku vrstu mraka i odnosa koji će kasnije da se otvore u samoj priči. Taj kontrast nam je bio jako zanimljiv i na tome smo insistirali. Šta je najveći izazov kada se piše kriminalistička serija? S jedne strane, tu mora da bude stilizacije, a sa druge strane, vi tačno vidite, kad gledate bilo koje, čak i one kriminalističke serije ili filmove koji su rađeni potpuno u realističnom ključu, dovoljno je samo da pogledate dokumentarac o stvarnom zločinu. On je potpuno drugačiji od ovoga. Stvarni zločini su često veoma dosadni i dešavaju se nekad slučajno i dešavaju se iz nekoliko ključnih motiva, što može da vam kaže svaki policajac ili inspektor koji se bavi krvnim zločinima. E sada, ovo ne sme biti dosadno, može biti slučajno. Znači, neke od najlepših, najboljih, sad ne može da se kaže čovjek, najzanimljivijih kriminalističkih priča se upravo dešavaju kada se umeša
strašni gospodin slučaj i onda je to i najteže da se otkrije i tako dalje. Toga ima od početka tog žanra pa do dana današnjeg. Ali s jedne strane je tu stilizacija. Znači, i romantizacija sveg toga. A sa druge strane, vi treba da ostanete u domenu veoma istančane primenjene psihologije koja je u suprotnosti sa stilizacijom. To je izazov, ali meni je taj izazov dosta veliko zadovoljstvo jer je to žanr sa kojim sam ja htela uvek da se bavim. Tako da na neki način je to ostvarenje snova. Taki ću ja. Na glavu ga otak marma. Evo je. Aleksandar Korać. Nikad nisu imali sreće. Ni Karan, ni on sa njima. To neće biti Karan. To će biti naša unuča. Da li se sećate svojih utisaka kada ste, kao pretpostavljam vrlo mlada osoba, pročitali Jevgenija Onjegina Puškinovog? Nisam očekivala vaše pitanje. I mnogo sam srećna što sam ga dobila. To je, ja sam rano čitala Onjegina, prosto to je pisano tako divnim, jednostavnim, jasnim, dubokim i iskonskim jezikom da je to nešto što mogu da čitaju deca. Ja sam bila u osnovnoj školi kad sam to pročitala i to je za mene bio najuzbudljiviji u tom trenutku roman koji sam ja mogla da zamislim, ta ljubavna priča. Tek posle sam ja otkrivala tu razne slojeve i naučila to. Ali ja sam bila opčinjena Evgenijem Onjeginom, obožavala sam ga. Čitala sam ga verovatno, pa ne znam, ali nisam manje od 20-ak puta. Kada ste napisali decu, čak se nije ni povela nikakva polemika o tome kom žanru knjiga pripada. Vi govorite o toj knjizi kao o poemi, motive znamo iz prethodnih vaših pesničkih knjiga, ali kada se u tako jednoj širokoj formi stavi sve ono o čemu ste pevali, odnosno pevanje o bližnjima, da li je to oslobađajuće ili u tom nekom emotivnom smislu za vas lično? Poema je jedna od mojih omiljenih formi. I tu se baš onako pokazuje i veština, ali mora da se ima određena priča i mora da se ima određeno težište epohe i da sadrži veličinu u svakom smislu. I onda sam ja krenula to da radim. Naravno, ne sve vreme, pošto za to vreme, evo malo pre smo pričali, su nastale i serija, prva i druga sezona i film i dva teksta za pozorište. I kada je taj materijal bio gotov, koji je sadržao jedno 400 strana, ja sam ga skraćivala i skraćivala i uopšte nisam razmišljala. Ja sam samo ispričala priču u stihu. Znači, ajde, od toga sam krenula. Naravno, metrika, ritam, znakovi interpunkcije, od svemu tome sam, da ih nema. Svemu tome sam vodila računa. A onda kada je moj izdavač to pročitao, rekao je pa ovo je roman. Ja sam rekla dobro roman. I dalje više nisam razmišljala o tome. Nekoliko puta sam dobijala pitanja kao šta ja mislim, da li je roman ili poema. Ja mogu da pričam o nečemu tuđem da li je roman ili poema, ali i to da imam savršeno sam osposobljena da to potkrepim primerima i čak teoretski. Ali ovo sada nezahvalno je da ja pričam o tome. Meni to nije bilo ni oslobađajuće, a ni sputavajuće. Ja sam jednostavno to uradila, a
jedino što me je zanimalo je da li će to da bude dostojno i dobro. To je osnovna stvar. Da li je to što sam ja uradila, znači prešla sam jedne određene neke granice koje ranije nisam prelazila, da li to ima smisla? I bilo mi jasno da ima smisla. Znači da i onda dalje nisam više razmišljala o tome. Da sam se oslobodila, nisam. Znači, isti sam čovek u istom kavezu sa istom patnjom i tako će verovatno biti dok sam živa. S istom radošću, sad ja kažem patnja, prosto, pošto je oslobođenje bilo u pitanju. To je tako, ali doživjela sam sada profesionalni uspeh i to je ono što je bitno. U staroj zgradi u centru grada čuvala me tatina sestra kad sam bila jako mala, pa bi na krov išle stepenicama da sušimo veš. Iz lavora prstićima pružam tetki veš, košulje se nadimaju pod brzim oblacima i vetrom. Hiljade i hiljade prozora svojim očima sjakti. Kad siđem u stan, poješćemo nešto lepo. Tetka je šaputala. Gledala devojka mu u šolju i pričala kako je nisu dali za jednog što je se sviđa u selu, nego za teču inženjera. Pre toga je radila u Beogradu kod bogate rodbine i svašta su radili i govorili pred njom, kao da ne postoji. Tetka je govorila, više od jednog muškarca da ima devojka, to ti je već javna kuća. Pred smrt, kad me je poznala, oči su joj bile blage i svetle, radovala se što sam došla. Ja ću je tamo pozdraviti i ljubiti moju milu tetku, nisam je dovoljno ljubila, morala sam da žurim negde. Obdanište je bilo strašno, rekli su da moram da idem jer svi moraju da rade i uče i niko neće biti kod kuće. Obdanište je bilo pored moje zgrade i ja sam odlazila do ograde kada su nas vodili napolje i gledala sam. Svi su bili kod kuće i mama je lupila šerpom i sestra je gledala kroz prozor i otac je pušio cigaretu na prozoru. Brat je došao, popao se stepenicama, ušao u zgradu da ide kući, samo ja ne mogu. Onda bi me kaznila vaspitačica što se penjem na ogradu. Isto tamo u jaslicama, kada bi neko zgrešio, svi bi dobili lančano po guzici i svaki dan sam plakala. Mama je rekla, sine, moraš da znaš da ne mogu svi da te vole. To je bio veliki trenutak, ne samo da me ne vole svi, nego me niko ne voli, to sam tada shvatila, dok sam i gledala kako su svi kod kuće, a ja sam tu pored, mala i sama. Vesna, ako sam ja dobro ispratila, mislim da jesam, vi ste prvi kritičar koji je kod nas pisao o knjizi Deca. Objavili ste tekst u Kulturnom dnevniku i odmah ste ga nazvali romanom u stihovima, bez ikakve dileme. Niste imali dilemu zašto? Prvo, čitala sam Decu kao sintezu Mileninog stvaralaštva i lirskog, a delom i dramskog. I u tom smislu, znači, teme koje su za nju prepoznatljive su deci, ja bih to sažeto formulisala kao sukob junakinje sa ulogama koje joj nameću društvo i kultura, su se našli u jednoj formi koja je tako polivalentna, koja se ne može baš lako objasniti. Za nju inače karakteristično bilo da lirsko, epsko i dramsko se prožimaju, ali ovdje se to dešava na jedan drugačiji način. Ja uočavam analogiju između odnosa koje Milenina junakinja ima prema društvenim i etičkim normama sa kojima se suočava, s jedne strane, a sa druge strane, Milena kao pesnikinja, dakle ne više kao protagonista sopstvenog dela, nego pesnikinja, kao autorka, odnos koji ima prema književnim rodovima i vrstama. U oba slučaja postoji potreba za narušavanjem granica, odnosno za izdržavanjem na ivici između različitih konvencija, za narušavanje tih konvencija, s tim da je smisao narušavanja konvencije u tome da se dođe do istinske spoznaje. Znači, bez narušavanja stereotipa nema istinske spoznaje. E sada, ovdje je takav pristup ostvaren na temama koje su teme velike istorije, ali mi na obodima ovoga romana prepoznajemo građanski rat kroz koji smo prošli, raspad Jugoslavije, ekonomsku krizu. I sada se to u deci dešava iz perspektive koja je bar dvostruka outsiderska. Ženska je, jeli, to su teme koje su prepoznate pre svega kao muške. I pesnička je, a to su teme koje su rezervisane za roman. Tako da sam ja onda decu čitala kao subverziju na tu vrstu, na taj kulturni stereotip. A šta su po vašem mišljenju najveći kvaliteti ove knjige?
Ja uočavam, recimo, u srpskoj književnosti od početka veka jedan trend. Dominira, naravno, roman. Ali u samom romanu postoji poetička tendencija da dođe do narušavanja onoga što je u tom smislu konvencija. Uočavam poetičku liniju na čiji bih početak stavila, na primjer, Top je bio vreo, roman Vladimira Kecmanovića, koji, ako se sećate, tekst je podeljen u strofe. To je roman koji vas podstiče da ga čitate kao pesmu. Vizualno nas asocira na pesmu i podstiče nas da je nam mogućnost da ga čitamo kao pesmu. A u deci imamo, eto, uslovno rečeno, ili pesmu, imamo stihove koje možemo da čitamo iz različitih, možemo da čitamo kao roman. Tako da je to onda znak, po mom mišljenju, da umetnička epoha kojoj smo svedoci kao možda i dominantnu ili svakako jedna od najvažnijih osobina ima tu potrebu za narušavanje granice između književnih rodova i vrsta i da je to, a da to pritom veoma je, mislim, to važno u slučaju dece. Čini mi se da je bilo neko govora da to možda se razumije kao eksperiment, zato što se govori o nečemu što balansira između poeme i romana i tako. Ja ne bih rekla da je to eksperiment. To je potraga za adekvatnim umetničkim oblikom koji bi na pravi način izrazio jedno iskustvo sveta, postojanja i istorije. A pritom je to i generacijsko iskustvo. Pošto ste se razlikujete od svih ostalih autora koje čitamo na dobar način, onda ljudi često ne znaju kako to da definišu, pa kažu sa margine, što naravno nije tačno, vi ste odavno mainstream, ili kažu underground, što opet ne može biti tačno. I uvek se bave tim nekim prepoznavanjem autobiografskog. Da li ste oguglali na takve stvari ili vam to smeta? Ako se sećate dokumentarnog filma Rudarska opera koju sam radila s Novkovićem, eto, ja sad u ovoj poziciji jedne gospođe profesorke, ja ne bi mogla da radim tako nešto. Znači, ja ne bi uspela sa svojim sadašnjim statusom i uopšte da uđem u tu situaciju. I toga meni je čak žao što od onog trenutka kada ste vi prepoznati, dobili ste prvu nagradu, dobili ste državni posao da radite kao profesor na fakultetu, to je gotovo. Zapravo ste vi apsolutno etablirani. Apsolutan mainstream, apsolutno ste etablirani, što je... To se uči u sociologiji koju ljudi više ne uče i ne čitaju, tako da nema veze. Znači, u tom smislu je meni čak žao jer tu vrstu umetničke gerile ja više ne mogu da sprovodim i to je tako. Kod nas su ljudi jako opterećeni sa tim, zbog te jedne infantilne, inferiorne zadivljenosti sa tom vrstom pop kulture i te vrste kao zapadnih toponima. Mislim, ja sam infantilno zadivljena sa tim toponima, osim što ja potpuno razdvajam tu vrstu moje očaranosti kad idem na koncert, potpuno druge kad sedim da pišem ili da pričam o nečemu. To su različite kategorije. Ne pripadaju ni istoj strani tela, nema nikakve veze. Nisu isti udovi. Iz toga ide ta jedna stalno poređenje i vrednovanje toga ko je pravi, ko nije pravi, ko ima veze sada sa ulicom, ko nema veze sa ulicom. U principu, znate, svako ko ima bilo kakve veze sa ulicom je to čekao što pre da zaboravi i da više nikakve veze nema sa tim. I to ćete videti kod svih pisaca koji su imali veze sa takozvanom marginom. Znači, bez obzira da li je u pitanju, sad ja sam iskoristila reč ulica, prosto mi je zgodno kod toponim, bez obzira da li je u pitanju Jack London pa sve do Bukovskog. Znači, to su ti takozvani iskustveni pisci. Ali to opet, jedino što mene tu smeta je ta degradiranje nečije veštine poetske, jezičke, i tako dalje, insistiranje na nečemu što je sticaj okolnosti, znači koje čovek nije birao. Jer Kafka, evo uzet ću na K, Kafka i Kerouak su značajni pisci. Apsolutno nema veze
potpuno jasno šta hoću kasnije. Evo idemo na Dickens i Dostojevski, veliki pisci. Njihova iskustvena kategorija i ideološka pozicija, Dickens je veliki malograđanin, ovo je nešto drugo, da ulazimo sad u tu priču, nema nikakve veze. Ono što gledaš je način na koji oni interpretiraju, koji se sastoji pre svega u nečemu što nas zanima. Pa sam se ja sva smutila posle ovako divnih reči za koje nisam zaista obučena na taj način da pričam. To su ozbiljne fakultete i mi sa akademija nismo takvi. To je stil. Stil, metrika, ritam, pesnička veština, motivi o kojima je pričala gospođa. Znači, to je ta vrsta tema koja bi u principu trebalo da se bavi kritika. Koji stih ili pesničku sliku pamtite iz knjige Deca? Kada ostavlja cipele na frižider. Eto, pitali ste. Koji je konceptualan, ja? Drž! Koliko vaša poezija ima veze sa muzikom? Ne muzikom u smislu da likovi u pesmama slušaju neku vrstu muzike, nego sa muzikom kao umetnošću. Ja to zovem mogućnost pevanja. Ne bukvalno da mogu da se otpevaju, nego da postoji ta linija unutrašnjeg pevanja koja je na neki način zvučna. Znači, u tom smislu ima jednu komponentu koja ima muzika koja je čulna prosto. Znači, to ima poezija. Nikad nisam tako razmišljala o romanima. Sad, verovatno, neki romani, ali sad bi morala da razmislim, su imali isto na mene tu vrstu utiska. Kada ti se nešto desi, znači, to mi se dešavalo sa slikama i to mi se dešavalo sa muzikom. Znači, zapravo se radi o nekoj vrsti spoljašnjeg nadražaja koja se izaziva u ovom slučaju veštačkim, artističkim sredstvima. I tu onda dolazimo do pojma ekstaze i spoznaje koju sam ja spominjala vezano za tu decu i za neke druge stvari koje sam pisala. Znači, ekstaza se kod dece javlja spontano, znači kroz otkrivanje života, kroz prvo videlo ili prvi doživlje nečega. Kasnije se izaziva veštački. I možda postoji u nekim momentima tog potpunog potiranja i poniranja kroz zaljubljivanje, kroz majčinstvo i, boga mi, kroz potpuno ogoljavanje i snižavanje. Znači, kada se ode do kraja u nečemu, to sad može da bude plemenito, može da bude i niskost. I u tom smislu sam ja uvek pokušavala da određeni stihovi koji proizvodim imaju i taj zvučni efekat koji sada ja nazivam čulnim. To možda nije primereno sad u nekom teoretskom smislu ili se muzičari ne bi složili sa mnom, nije ni bitno. To je jedan fizički osjećaj koji vi imate kada začnete melodiju, to je moguće uz pevanje. Zato ima moje pesme imaju veze sa pevanjem, jer ja jesam to doživela. Važno je da ti osjetiš da nešto ti se desi i neko nešto ima da ti kaže.
I to je, pored ekstaze, ispoznaja povezanosti sa čovečanstvom. Znači, toga ima. Toga ima Ilijadi, toga ima kod Johna Donna, toga ima, evo, u Onjeginu. I ja sam se potrudila da tog pevanja unutrašnjeg glasa koji se spaja sa drugom dušom ima i kod Bene. Trudite se da se menjate kao umetnik. U kom pravcu će ići ta neka promena u nekoj budućoj knjizi? Ili film u seriji? Ja već imam određene ideje u kom pravcu ću da ode. Međutim, znate, ako ja vidim da to ne ide, ja ću to da bacim i ne moram uopšte, ne moram 5 godina narednih ništa da napišem, 10. Mogu da kažem da sam takmičarski nastrojena, ali je to za mene uvek bilo pitanje života i smrti da nešto nekome ja pokažem. Što imaju deci. Svi su deca, iako imam puno odraslih likova, pretpostavljam zato što negde intimno verujete da nikad ne odrastemo. Apsolutno intimno verujem da nikad ne odrastemo i to je ono što je potresno. Jer menja se ta neka ljuštura oko čoveka, taj omotač oko čovekove duše, a isto ste sve, iste čežnje, isti strahovi, iste žudnje. To je vrlo zanimljivo. Naravno, toga svi postaju svesni tek kada krene silazak neki taj životni. Ne možete toga biti svesni kad gledate starije ljude. Znači, da je to sad neko gleda mene, vidi neku sredavečnu ženu, što ja jesam, apsolutno, niti imam neki problem s tim. Ali ja iste imam, isto sam kao sa 10 ili 15 ili 20 godina, samo se pravim. Sve je okej, ali bolje ti je otkuće. Bolje da je. I bolje ova noga. To ti televizira, ti to ja shvatim. Znači ti moraš da se svaki put oblačiš, to je smaranje. To nemam. Milenča, može osmeh za mene. A onda nestresta, pa to je magija. Ima samo dobar dan, nema doviđenja. Hvala. Ide Vesna, ide stolica. Kako je moguće da nisam pričala?